Miljan Damjanović ima povredu Poslovnika. Predsedavajući, član 27 kaže da vi predsedavate i vršite druge poslove u skladu sa zakonom i ovim poslovnikom. Ovo što je evidentno, što kamere ne mogu da snime, jeste da vama sve vreme suflira na prednjak Aleksandar Martinović kako da se ponašate prema poslanicima opozicije. Dva sata tolerišete da se ove leve strane se nazivaju kriminalcima i raznim drugim imenima prethodni režim. Da li je to istina? Da li jesu bili ušli u korupciju? Jesu. Da li su ti ljudi procesuirani? Nisu. Da li je Srpska napredna stranka uzela te kriminalce Demokratske stranke? Jeste. Gorana Vesića, gde je on sada? Pa on je najveći kriminalac koji je optuživan. Kolega Damjanović, izvinjam se. Nije nam tema, stvarno niko nije pominjao Gorana Vesića i nisam dozvoljavao da bilo ko koga u sali naziva kriminalcem, upravo sam radio suprotno. A to da komuniciram sa gospodinom Martinovićem, pa to je valjda normalno sa šefom najveće poslaničke. Naravno da komuniciram i nastaviću. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Da, želite.